ide isto, ajde, polako. Dobro. Znači, ovo je bila, na primjer, dve situacije gde radim obuku sa igračima da naprave taj korak u stranu i da otvore taj push pass. Sljedeće dodavanje bi bio taj safety pass, znači pas na njega, o čemu sam, evo, malo pre sam dotakao, malo, potpuno isto radiš. Ide, Aleksa, tako, unutra, stop. I ne možeš da, bravo, ne možeš da dodaš loptu na Saši, Nikola je odličan u odbrani i ti moraš da znaš da je Andrej iza tebe i da će da doda loptu. Pridrži mi samo. Ti ulaziš 1-2 i vraćaš se zadnjim pivotom i otvaraš mu snažan pas levom rukom sa druge strane desnom rukom. Ti, kako primiš Andrej, op, to je to, bravo, i sad hoću da vidim s dva driblinga unutra i ti da se pomeriš iz kornera, da budeš na prvom pasu, to je previše daleko i tu imaš šut odatle. Može? Ajde da vidim. Može? Aleksa, je okej? Ajde, može, jako, hop, sprint, bravo, bravo, super, sad jako, evo, hop, 1-2. Super je sve, samo jednu stvar da vam kažem, vaša meta je koš. Suština, svake vežbe treba bude koš. Znači, sad, Aleksa ide na koš. Ideš na koš, dobro. Pa kada Andrej primi loptu, nemoj ti gledaš Sašu, ti hoće da daš koš. Znači, ti gledaš Sašu i sad samo si pipno, kako se zove, reke. Ideš na koš, oštrije hoće priča, razumeš šta ti kažeš? Ne možeš direktno da ideš na koš, ali na koš, ajde, možeš. Jako, hop, bravo, spin, bravo, hop, 1-2, bravo, super, dobro. Ajmo da probamo vratiti se ponovo nazad. Ja sam napad, Rade je odbrana i dešava se ista situacija, ali Rade sad video da ja koristim taj flash i neće da bude preagresivan, ali ipak će levom nogom još da bude malo dalje tamo, pomeri malo, bravo, dobar. Prolaziš i ja vidim da on, ne mogu samo da napravim flash, to je premalo. Znači u ovom trenutku ja pravim blok, ovo je moja meta. Ti prvo gledaš mene, Petre, ne gledaš prvo Andreja, ja sam prvo meta, pa... Znači, ja u tom trenutku radim prekorak i opet flash. Pokazujem se celom svojom širinom tela da dobijem loptu i da završim ovo. Je li jasno, Johnny? Znači, ti samo stoj, ja hoću da vidim ovo. Hop, i onda flash, ovo što si malo preradio. Samo nastavljam, ajde. Znači, ide, blok, hop, bam, hop, bravo, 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 Johnny, odlično. Ajde sad, Rade. Ovo je detalj. Stani Nikola odbrana. Stani odbrana. Nije faul, a jako je delotvorno. Znači, kad on prođe, ne gađam ja njega nogom preko ovde, što sam vam pokazao malo pre kad sam napadao flash, nego gađam tačno između dve noge. Znači, bam! I onda, ako treba, ja ću da napravim zadnji pivot i da završim tamo. Ajde još jedno. To je bilo dobro. Evo je. Sad, jako! Hop, bravo, bravo, ovo je dobro. I dobar stav, nizak stav, bravo. Sad Petar sad stoji, sad, nema šanse, pero. I dribla loptu, ajde, dribla loptu, tako, može, ajde, ide, jako, hop, hop, sprint, tako je, ide podar, to, bravo, ide, hop, evo ga, bravo, super, bravo Rade, ajmo još jednom na drugu stranu.